Jebem vas toba. Jebem vas toba. Čekaj. Tako, lezi. Hajmo kući. Neću. Hajmo. Neću kući. Gdje ste plate? Neću ide plate. Hajmo kući. Neću! Haj kuću. Neću, vozi! Haj kuću. Vozi! Haj Hajde kuću. kući, ba. Hajde. Što vidiš, hajmo. Haj kuću. Jebem vas toba. Hajmo, ej. Allah ima. Haj kuću. Allah ima Aj, kući. ljubavi. Allah ima. Ej! Ej! Šta zemlja? Haj kuću, haj. Haj Bogan, haj. Hajdi. Pa kola sastavi Bogu da prdio. Hajmo. Hajde. Hajde, nemoj. Aj, Mikija, vodi goli lovačku kuću, pokaži mi lovačku kuću. Nek zaključa. I zatvori prozor. Jesam. Volim te ovo. Tebi od... Bog vam da prdio. Stavu. Kaj tu? Ti si moj jara. Ja! Ja! Jebote! Jebote grun! Jebote! Sada! Ida bilje ga, ide! Niki, te jebo otak tvoj Niki! Jebote Niki otak! Kaj je to bilo? Vidi šta je radio ljudi. Joj, jesi zgodan je?